Opa, noćas je došlo do žestokog okršaja između Nikola Rozovića i Mlađe Jovanovića zbog Nine Babić. Orozović je krivicu prebacio na Lazara Čolića Zolu, koji mu je prvi zamerio situaciju sa Miljanom Kulić. Ne bi niko ništa rekao da nisi ti počeo da pričaš. Mi smo bili super do sada, za novu godinu mi je govorio da sam njegov brata, rekao i Nikola. Istina je da sam ja pokrenuo celu priču, ali ti se previše primiš na sve kao da je istina, objašnjavao je Zola. Orozović je potom otkrio Zoli da je Miljana pokušavala da poljubi Marka Njuševića na žurki. Videli su svi, ona je to radila i sa Janjušem na žurki, htela je da ga poljubi. Ja ti ne bih rekao da me nije Miljana iznervirala, rekao je Orozović. Još gore nisi planirao ni da mi kažeš. Svi su prokomentarisali što nije ispalo okej sa tvoje strane, držao se Zola svog stava.